Nemojte da bacaš bre, hej! Bacaj! Imao je nož. Zato ću ga naši izbaciti. Dobro, imam snimak. Imao je nož. A šta su radili? Imao je nož, provokator. I onda su ga naši izbacili. Provokator, čist. Samo se povučite, ljudi. Povučite se. I bez provokatora. Znači, ovo je bio trenutak. Provokator. Imao je nož. Provokator složen. Izbacili ga naši. Znači, ljudi, ovo je bio, vidjeli ste snimak, provokator imao je nož, kažu, izbacili su ga, ovi njegovi su ga čapili. Da li su ga uhapšili? Pederu! Vučiću! Pederu! Vučiću! Pederu! Vučiću! Pederu! Sad ću bude srednja, vidiš? Ne može! A mene je napao sad jedan, bre. Sad me napao, ima visoke, ovoliko ima bradu. Znači, evo samo za YouTube. Napadao sam sa strane visokog čovjeka koji ima ime na snimku, pustit ću na YouTube. Ima bradu, ima našu majicu sa našim grbom. Napao me, znači, izvuko me dok sam snimao. Rekao je, budi srećan što sam bio nežan, što te nisam ulupao. Mene si rekao napao. Izvuko me dok sam snimao. A šta se desilo? Ovo je bio drugi, ovo je bio neki zalizan sa nožem. Šta je radio? Nož je imao. I naši su ga... Koga je napao? Nije napao, imao nož. Dobro. I naši su ga opkolili i izbacili ga. Snimam, jebi ga. Izbacili ga i njegovi su ga čapili tamo. Njegovi? Onda su njegovi reda. A to je nešto je pogledao. A mene napao njega. Nema ga. Visok ima bradu. Crvenu majicu našu. Izvuko me do... Nije, ne mogu da ga nađem. Nema ga sada. Pa gdje mene jebote? Ja sam bumljar jedan kad sam bio. Pa onda postao. Pa oni su otišli. Pa sam postao građanski odbor. Pa su oni otišli. Jebo vas Vučić! U dupe jebo vas Vučić! Jebo vas Vučić! Pa da li građani ste se operacijama? Nisam čisan jebi ga. Jebo vas Vučić! A nemoj ni Đilosa. Jeremića. Mene je danas majka, moj narod me zna. Ja sam danas imao potrebu da dođem ovdje strašno. Nisam ja nizak ovdje, strašno. Evo ovoga posebno. Ovaj mi je Vuka. Vučići. A ja nemam devojku. A ča nemam devojku? A nije lepo djele bude devojku. Znaš, srce mi zabije. Započem. Napao me moj. Pa ne možeš ti to da shvatiš. Kad te tvoj napad. A ja sam ovdje od 18. u novom periodu. Moj me napad. Evo ovako. Jebem li mater da imam. Opet neko se... Dođi. Izvini, molim te. Znači, definitivno među nama postoje provokatori, tu nema reći.
majicu i naš gol. Ali nema ga, pobego je, znaš. Ispeo sam i to. I suzevac i sve, i na kraju moj napad. Nemam bubanj, idemo prijateljca, znači. Bubanj. Imamo tako. Moj saborac od 2018. I ja. 19. Decembar. Nisam ja bio. Ja sam bio u decembru. Moj drug. Na pobedu, do pobede! Vučić peder. Provokator, ubacili su. Zašto? Imao je nož, kaže. Mali nož. Znači ovo više nije normalno. Ovdje ima rugata, ovdje ima njihovih jebote. Obuku se ko mi, ali da prave stvari. Moramo da budemo dostojanstveni. Imamo još jedan dan posta. Moramo da budemo u vojci. Za nama ovdje ima i sveštenik. Mi smo kršćan narod. Mi smo vitejski narod. Ovaj grad je... Ja sam kršćan. Ja sam kršćan. Mi smo došli da vidimo. Ja sam dobro, onda otišao. Ovdje ne mogu da nađem nekog, ne nađem nijednog u boji. Došao u Srbi na info. Gdje je, kaže? Pobego kurva, majko. Pobego je napome i pobego. Ne mogu da ga vidim. Odmah bi ga pokazao. A Naću ga. doći će. Ako je tu prepoznaću, ima na snimku. Snimio sam ga. Budi srećan što te nisam. Kaže, budi srećan što te nisam uvukao. Da. Braći i sestre, jako je važno da večeras ovdje ne poleti ni jedna kamenica. Zašto? Zato što je Vučiću. Samo ovo. Vučić to hoće. Vučić želi to stvari. On želi razbijene izloge, a ne želi razbijene svoje laži. Mi treba da razbijemo Vučićeve laži. Prva Vučićeva laž koju ćemo razbiti večeras. To je da se ovdje osupljaju nekakvi huligani i fašisti. To je laž. Ti si upošten, a ja kao i vi želim da se nešto dobro uradi ovdje. Kao i svi mi ovdje. Evo ga brat Srđan Nogo koji je ovdje godinama bio. Vučiću, Ederu, Vučiću, Ederu, Vučiću, Ederu, Vučiću, Ederu, Vučiću, Ederu, Znači, jako je važno da nema ni jedne kamenice, ni jedne flaše, ni jednog incidenta. To mi ne smemo dozvoliti, nego treba da se razbiju Vučićeve laži. A da se pruži sloboda srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, u Crnoj Gori i sloboda našoj braći koji Vučićev režim hapsi. Ostavka! Ljudi, znači, kao što vidite, novinari su tu. Došlo je do incidenata. Definitivno da među nama postoje provokatori. Znači, napadnut sam po prvi put.
Samo da vam... Čekaj, da prijebemo ga, ne znam, niko ne sluša ovdje ovdje. Isto sam radno, ima crvenu majicu, izbacio me dok sam snimao veterana. Ja rekao, zašto sam bio prema neju? On kaže, kako rekao, ti si provokator, jebote. Evo ga moj drugi, kaže, jebote, šef, sredio me da plaćam ga. I nema ga. Koji je, brat? Pa nema ga, bre, pobego, ima bradu, ima našu zastavu. Ima dug kosu. Ima bradu veliku, široku, visoku. I nema ga. Da nije ovaj. Jeste. On je. Nemam pojma. To je, sigurno. Sigurno da je taj. Sad ćemo vidjeti. Snimi ga. Gdje ćete? Snimi ga. Neki provokator udbaški, znaš. Ako si siguran da je taj, snimi ga. Gdje je meni? Zato što sam snimao. Isključujem se.